Da vidimo šta je ABC oprema. ABC oprema je ona oprema koja nam omogućava da u vodi možemo da gledamo, da kroz vodu možemo laganije da se krećemo i da na vodi možemo da dišemo. Odgovor se sam nameće, to su u pitanju maska, diseljka i peraja. Ajde da počnemo prvo sa par reči o maski. Maska jeste malo složenija materija i njom ćemo se baviti na ovom kanalu poprilično. Ali ovdje ćemo da pokrijemo sve najosnovnije stvari koje će vam pomoći da izaberete vaš komplet za početak vaše obuke ronjenja, ali možda još zanimljivije malo širim narodnih masama dobru opremu za snorkling u Egiptu ili na Jadranskom moru. Šta je maska? Znači, maska vam omogućava da nesmetano gledamo pod vodom. Današnje maske su uglavnom urađene od silikona ili nekih legura i taj deo maske koji zapravo drži staklo zovemo obrazina maske. Staklo koje se nalazi na masci trebalo bi da bude kaljeno staklo, odnosno tempered glass. Najčešće masku kupujemo leti. Kako probamo masku? Znači, došli smo kod prodavca sa velikim izborom maski i sada jurimo onu masku koja će da se zaljubi u naše lice. Šta to znači zaljubi u naše lice? Sad ćemo da vam objasnimo. Dakle, kada masku uzemo i nađemo neku koja nam se sviđa, poenta je da vidimo koliko ona dobro prijanja uz naše lice i odnosno kakav vakum pravi. Kako to proveravamo? Ovaj strep maske, ovu gumu koja nam služi da nam pridrži masku i drži masku čvrsto uz lice, sklanjamo, jer za ovu potrebu nam uopšte nije nužna, i samu masku prislanjamo uz naše lice. Kad kažem prislanjamo je, ne pritiskamo je. Znači, samo prislonimo uz lice i lagano udišemo na nos. Ako ta maska pravi vakum i teško se odvoja našeg lica, ta maska nam neće puštati vodu prilikom zarona. Sve kvalitetnije ronilačke maske zapravo poprilično dobro prijanjaju uz lice. Ali ako probate 5 ili 10 primjeraka, vidjet ćete da neka uz vaše lice prijanja mnogo čvršće nego one drugi. Tu je ono o čemu sam pričao, ta maska koja najbolje prijanja vašem licu je ona maska koja se u vaše lice zaljubila. I to, ono što je najvažnije, ne mora da bude skupa maska. Znači, maska ne mora da bude skupa da bi bila dobra. Ono što vam je važno je da masku izaberete u izboru više njih i tako što će više njih da probate. Obično ljudi pitaju koja je najbolja maska. Ne postoji najbolja maska, kao što smo rekli, to je ona koja se zaljubi u vaše lice. Ali ako bi baš morao da biram neku koju bi proglasio najboljom maskom, to bi sasvim sigurno bio ovaj ovde Aqualungov Look. Ovo je strašno zanimljiva maska, ona niti je lepa, niti je nešto specijalno dobra, ali se ispostavila po obliku i po svemu maska koja je najkompatibilnija sa najvećim brojem oblika lica. I ovu masku Aqualung je nasledio Techni Saba, koji je kupio. Više puta su pokušavali da izbace iz proizvodnog programa i zahtevi tržišta im to nisu dozvolili. Tako da ova maska je čest izbor i ronilaca i vrlo ćete često vidjeti kao rezervnu masku kod tehničkih ronilaca. Tako da ona kao jedna najuniverzalnija maska može da se kaže da je jedna od najboljih maski na tržištu. Ajmo sada da pređemo malo i da kažemo par reči o diseljkama. Diseljke su nepravedno skupi deo ronilačke opreme i postoje 3 osnovna tipa. Sad ću vam objasniti razlike. Ovo što sad držim u rukama je najklasičnija moguća diseljka, takozvana je mokra diseljka. Ona nema ništa što bi zaštitilo ulaz vode u nju, niti ima neki odsedni ventil. Ova diseljka je najstandardniji deo opreme ronilaca na dah i zapravo svih iskusnijih ronilaca. Zato što da biste ronili sa njom, vi morate jezikom da zatvorite ulaz u diseljku kada zaranjate u vodu, a kada izranjate iz vode da jako izdahnete da biste izbacili sav višak vode koji se skupi u ovoj cevi. Ne bi preporučio početnicima i ne bi preporučio ljudima koji tek tako hoće nešto za snorkling, zato što danas imamo malo naprednije rešenja, pa da vidimo koje su to. Ovo što sada držim u ruci je nešto što se zove polusuva diseljka. Šta znači polusuva diseljka?
Znači da ima ovaj ovde dodatak, to je takozvani splash guard i taj dodatak sprečava vodu od zapljuskivanja da uđe u diseljku. Svako ko je ronio s onom mokrom zna za taj osjećaj. Takođe, ova diseljka ne zahteva baš mnogo veština, da, ona morate jezikom da zatvorite kada zaranjate u vodu, ali kad izlazite iz vode imate mogućnost da se ona sama odsedi. Jer čim diseljka izađe iz vode, ona se odsada ovde, odsedi kroz ovaj ovde odvodni ventil. I zato se zove polusuva diseljka. Ali ono što bi sada teo da vam pokažem je vrhunac lenjosti i jedna od mojih omiljenih stvari među diseljkama, a to je suva diseljka. Suva diseljka. Suva diseljka je diseljka za lenje ljude. Ona, kao što sama kaže, ostaje suva u svim varijantama. Ako ćemo iskreno, nije to baš uvek tako, ali u većini slučajeva jeste. Ova diseljka, osim splash guarda, ima i jedan mehanizam koji sprečava ulazak vode u samu cev diseljke. I njega ćete prepoznati po karakterističnom zvuku koji će me ovi momci iz montaže ubiti, ali sad ćete ga čuti. Taj kliker koji je unutra, kada vi zaronite u vodu, zatvara dovod vode u samu cevku diseljke i vi kada izronite iz vode, plus što imate odsedni ventil, plus što voda nije ulazila, imate potpuno suvu diseljku. Kao što rekoh, ne radi baš uvek savršeno, tako da ni u ovom slučaju nije baš glupo zatvoriti ulaz u diseljku jezikom i izdahnuti, ali ne morate onako jako da dunete, nego sasvim malo da oslobodite neki minimalni višak vode koji u ovoj diseljci ostaje. Lično ja, iako spadam među napredne korisnike, zaista najviše volim ove diseljke, jer su neverovatno udobne za snorkeling i za sve moguće rekreativne i podvodne aktivnosti. A sada da kažemo par reči o perajama i ponovit ću i ovde. Mi se ovde stvarno bavimo samo najosnovnijim stvarima i o maskama i o perajima. Ima mnogo šira priča. Diseljke, do duše, istini za volju, mislim da smo poklali poprilično dobro. Pa šta da kažemo o perajima? Ovo što ja držim u ruci su takozvana bazenska peraja ili snorkeling peraja. Njima možemo da posvetimo puno pažnje, ali koliko nam je to realno potrebno, pa i nije. Snorkeling peraja imaju u različitim izvedbama i različitim cenama. Ono što je osnovna karakteristika, to su peraja sa zatvorenom petom. Ova peraja se vrlo retko koriste za ronjenje, one se koriste za snorkeling i koriste se za ronilačke obuke. Zato i kada uzimate i dolazite na kurs ronjenja, dobro je da imate svoja, na njih ste navikli i njih ćete koristiti kasnije na moru kada ne ronite, kada idete da snorklujete ili možda samo da plivate. Primenjiva su stvar. Dakle, rekli smo peraja sa zatvorenom petom su snorkeling ili bazenska peraja i njih ima u različitim izvedbama i različitim cenama. Osnovne razlike su u tome od materijala izrade, dužine i širine samog lista peraja i tu oni prave negde razliku cene i naravno u brendu koji ih prodaje. Kvalitetnija bazenska peraja su obično izrađena od nekih kombinacija ili legura guma i dosta su savitljiva, imaju jedan otpor koji ako probate 10-15 vrsta peraja, lako ćete napraviti razliku. Peraja treba da su savitljiva i peraja treba da se vraćaju lako u prvobitni oblik. Ona najjeftinija su potpuno plastična, ona malo jeftinija, imaju kombinaciju plastike i gume. Ona je malo skuplja, imaju tu kombinaciju specijalne legure, plastike i gume. One najskuplja su obično izrađena od gumenih legura i nekako su najmekše, drugačije su pod ruku. Koje god da uzmete, nećete pogrešiti i negde kad su ta peraja u pitanju, nije možda obavezno da uzmete nešto što će da vam traje, nego nešto što ćete koristiti neko vreme pa zamenite za neke koje se više sviđaju. Eto, za ovu priliku i za opis ABC opreme mislim da smo sasvim dovoljno rekli i to bi za ovaj put bilo to.